Anja, ljudi, samo će Bane, daj mi paljač, Bane. Oči. Koji ti je đavo ne pravi scene, čoveče, nije popio. Ma nebitno da pravi scene, brate, ne pravi. On nikad nije napravio scenu, čoveče, šta ti paničiš, jebo? Nemam živaca, majke mi, moje, nemam živaca. Kakvi živac, aj, objasnim, kakvi živac. Ko? Brate, ružno je, to radi na sad armi, neću da... Da ti objasnim jednu stvar, sad ćete voditi ljubav. Neću da vodim ljubav. Jedan poštovanje. Ko piše, po Janju piše. Marijana, sad ajde ti praviš scene bez veze. Aj, Tanja. Mora ti, Marijana, mora ti priznati da praviš scene bez veze. Bez jedne. Čekaj, vidi ga. Aj, vidi ga, vidi ga. Vidi ga. Ljubi me usta. Ja se ljubim. Ajde, Miki, brate, mili. Čofi je baš. Nemoj zajebavati, jebe. Ok, i samo ću vam reći da njegova majka... Što je njegova majka? Brine. Zašto brine? Zato što pije. Zato što nema kontroli. On to vrlo dobro zna. Šta ti misliš, moja majka, Čale dobio šećer? On to vrlo dobro zna, brate, on i dalje radi to. A rekao je što neće više. Jaka sam pao.